Sve više vozača, gospodine Jociću, u poslednje vreme ili poslednje godina koristi kao pogonsko gorivo plin. Prema zakonu o bezbednosti saobraćaja ili prema važećem zakonu, neophodno je da plinski uređaji, odnosno uređaji koji se nalaze u vozilu, budu atestirani, budu ispravni i to radi stručna komisija. Sredinom ove godine ta kontrola počela je i kod vas, pa evo da kažemo kako se odvija, s obzirom da smo često u prilici da vidimo gužve, pa ponekad i negodovanje vozača. Jeste, situacija je sledeća, lepo ste rekli, svako vozilo koje koristi kao pogonsko gorivo tečan naftni gas ima obavezu da periodično vrši kontrolu svog plinskog uređaja. Ove godine je država krenula u tu akciju, međutim to je po nekim našim procenama, odnosno po procenama sa terena, to je odrađeno malo neplanski, obzirom da je veliki broj vozila koji imaju tečni naftni gas kao pogonsko gorivo, a mali je broj ispitnih mesta gde vozači mogu izvršiti atest svojih plinskih uređaja. Obzirom na to, javile su se gužve kod nas i na ostalim ispitnim mestima, pa vozači dolaze u situaciju da nemaju vremena da izvrše atest, a registracija vozila umeđu vremenu pristiže, pri čemu je određeni broj vlasnika motornih vozila primoran da skida tablice i da se izlaže dodatnim troškovima. Takođe, još jedna okolnost je veoma bitna, u nekim medijima se javila informacija da će država povući tu odluku o obaveznoj periodičnoj kontroli plinskog uređaja, pa su određeni broj vlasnika motornih vozila je čekao do poslednjeg momenta, međutim država nije povukla određenu odluku, tako da su ljudi tu dodatno skratili sebi vremenski period za izvršavanje atesta plinskog uređaja. Kako je kod vas u ispostavi Automoto Saveza Srbije regulisana ova kontrola? Evo ovako, svako ko je zainteresovan da izvrši atest plinskog uređaja na svom automobilu, moći će u našem preduzeću da se prijavi na spisak, pri čemu se sa spiska ljudi kontaktiraju i zovu na atest, znači dan, dva ranije se ljudima zakaže periodični pregled vozila i ljudi mogu nesmetano to da završi u našem preduzeću. Tako. Da bi se izbegle gužve i gubljenje vremena, naravno, kako ste vi to ovde praktično regulisali u tom operativnom smislu i koja komisija dolazi i odakle? Ovako, prvo bi apelovao kod vlasnika motornih vozila da na vreme izvrše prijavu, obzirom da je negde između 3-4 nedelje period čekanja u ovom momentu, između dana prijave za atest i samog izvršenja atesta. Kod nas atest vrše radnici preduzeća Centra za motorna vozila, to je takođe firma u vlasništvu Automoto Saveza Srbije. Momci rade profesionalno, brzo, tako da u principu Centar za motorna vozila radi atest kod nas. I to se radi svakog utorka, tako? Obično se to radi utorkom i obično to bude svaki utorak, međutim, obzirom da ekipa Centra za motorna vozila koja dolazi kod nas u našem preduzeću drži, odnosno nadležna je za istočnu Srbiju, imaju puno posla, tako da svoj raspored i oni prave u odnosu na potrebe i u drugim gradovima, ali to na osnovu poslovne prakse to obično bude jednom nedeljno i to obično bude utorak. Rečju, neophodno je dakle da se vozači na vreme prijave kako bi se izbegle one nepotrebne gužve i to se onda završava jako brzo u jednom danu kada se to dogodi. Tako je, znači najbitnije je da se vlasnici motornih vozila prijave na vreme, to je prvo i osnovno, znači da ljudi ne čekaju neku odluku države jer
država neće doneti odluku da, da se to stopira, tako da ljudi moraju da znaju svoje obaveze i da na vreme, na vreme prijave sebe i svoje vozilo za atest kako bi do momenta isteka registracije izvršili atest. Ono što bih također želeo da vas pitam, s obzirom da u vašem preduzeću postoji autoškola, a znamo da je obuka vozača pretrpela korenite izmene, i sada u skladu sa Zakonom o bezbednosti saobraćaja, da li vi ispunjavate zadate uslove ili ako ne, šta je to što treba uraditi? Ovako, što se tiče tehničkih uslova, naša autoškola ispunjava svoje zahteve, međutim tu postoji jedan problem o čemu se radi. Po novom Zakonu o bezbednosti saobraćaja, svaka autoškola mora imati predavača. Predavača teorijske nastave, međutim, taj predavač po tom Zakonu o bezbednosti saobraćaja mora biti licenciran. Trenutno u Pirotu nema ni jedan licenciran predavač što se tiče autoškole. Ima određeni period ostavljen za, za, za licenciranje do, ja mislim, 5. januara. Tako da se nadamo da će u tom nekom vremenskom periodu neko iz Pirota položiti za, za licencu kako bi mi, ja i ostale autoškole, bili u mogućnosti da ispunimo i taj uslov. Inače, što se tiče ostalih uslova, kvadrature, kabineta za učenje, poligona, kakva je tu situacija? Što se tiče tih uslova, što se tiče tih početnih uslova, da kažem, mi ispunjavamo te početne uslove. Naravno, na osnovu Zakona o bezbednosti saobraćaja, postoje tu još određeni broj uslova koji mora biti ispunjen u budućnosti, međutim, za svaki od tih uslova je ostavljen određeni period prilagođavanja, tako da sam ja siguran da ćemo mi sve te neke neophodne uslove u datom vremenskom periodu ispuniti.